Ovo je jedna bogata sportska nedelja. U Beogradu je počeo ATP turnir iz kategorije 250. Danas će biti kompletirani mečevi prvog kola. Za sada su prolaz dalje obezbedili Hamad Međedović i Dušan Lajović. Danas svoj meč igra i Laslo Đere sa Švajcarcem Stenom Vavrinkom. A u Srbiju nam inače stiže jedan od najboljih fudbalskih timova Evrope, Barcelona, koji sutra sa šampionom Srbije Crvenom zvezdom igra meč četvrtog kola Lige šampiona. Evo svem u tome sa Urošem Samarčićem sa Arena Sporta. Uroše, izvini, ima nikako da ti izgovori. Evo, pri kraju smo emisije, više nemam. Nešto imam problem sa izgovaranjem trokada. Razumemo se, da. Hajde da analiziramo prvo tenis. Dakle, počeo je turnir u Beogradu i ozbiljna teniska imena su se prijavila za ovaj turnir. Koliko je održavanje profesionalnih turnira ovakvog tipa važno za Srbiju? Ukrašću samo 20 sekundi pre toga da kažem da je Nikola Jokić noćas bio perfektan sa novim triple-double učinkom i nastavio onako da, pod znacima navoda, maltretira sve u NBA ligi. Penicilin za njega ne postoji niko, tako da ni Darko Rajaković na klupi Toronto nije mogao da ga nađe. Dobro, ovo svakako zaslužuje da bude prvo što smo rekli. Apsolutno. ATP turnir u Beogradu je velika stvar, pogotovo što imamo priliku da gledamo u zatvorenom, za razliku od onoga što je bilo nešto ranijih godina kada je bilo na otvorenom, na drugačijoj podlozi, i to je takođe vrlo bitno reći. Ovoga puta Beogradska arena je ta koja je domaćin na posebno dizajniranim terenima u jednom zanimljivom sistemu, načinu na koji se igra u dobro organizovanoj dvorani, i velika stvar za glavni grad Srbije da ima definitivno ATP turnir. Imate najboljeg tenisera verovatno svih vremena. Beograd zaslužuje da ima svoje takmičenje, svoj turnir. Koliko je za mlade tenisere ovako nešto važno? Videli smo mladog Branka Đurića koji je prošao kvalifikacije. Mnogo. Kad imate priliku da igrate u svojoj zemlji, kad imate priliku da vam ne samo porodice, nego i oni prijatelji, verovatno najmiliji, budu na tribinama da vas bodre, onda je to od izuzetne važnosti. Da li je to i pritisak za njega i njih? Jeste, dodatan motiv, dodatni pritisak, ali vidjeli ste kako je on prošao na početku turnira u tim kvalifikacijama, što je veliki podsticaj. Na kraju videli ste i Novaka Đokovića koji je bio tu da bodri tenisere, i to je dodatna satisfakcija za njih i dodatni motiv. I mlađi teniseri koji će tek doći, kao što je Hamad Međedović, pokazuje da je dobro za Srbiju da ima svoj turnir, jer svi ti igrači nekako dolaze polako na mapu koja je neophodna da budu tu. Danas će na teren Đere protiv Vavrinke. Šta da očekujemo? Jako zanimljiv duel. Stanislas Vavrinka, Stan Vavrinka je nekako jedno od najpoznatijih imena u svetu tenisa u poslednjih deceniju i po. Da je on u nekoj dobroj formi, nije u poslednje vreme, ali mnogo je lepo vidjeti jedno takvo ime na Beograd Openu. Nadamo se pobedi, nadamo se da će naš predstavnik da nastavi svoju šetnju ovim turnirom i da možemo da se radimo. Ono u onom filmu Lajanjina zvezde, kad kažu danas u našem gradu igra zvezda, je sad sutra u našem gradu igra Barcelona, i to protiv Crvene zvezde. Šta da očekujemo u ovom meču posle one tužne slike koju smo imali na gostovanju? Veliki spektakl se sprema, to je činjenica. Način na koji je fudbalski klub Barcelona najavila tu utakmicu na svojim društvenim mrežama, zaista onako poseban omaž onome što se dogodilo 1996. godine kao poslednja utakmica pomenute dva rivala. Znate kako, Barcelona je od početka sezone, od te promene trenera, dolaska Hansija Flika na klupu, ekipa koja igra jako dobar fudbal. Hansi Flik je uspeo da vrati u život, pod znacima navoda, neki igrače koji su možda bili u zapečku kod prethodnog trenera Ćavija. Rafinha je proigrao Barcelona i ove godine dala 40 golova u ovoj sezoni, što je impozantan podatak. Barcelona je pobedila Real Madrid 4-0 na Santiago Bernabeu. Dakle, to su sve podaci koji idu u prilog ekipi iz Španije. Da li Zvezda ima svoju šansu? Svi imaju svoju šansu uvek. Kako će to izgledati u sredu uveče, ostaje nam da vidimo. Bilo je mnogo priče oko toga kako će izgledati tim. Verujem da to pitanje, odnosno odgovor na pitanje, nećemo imati do nekih sat i po dva sata pre početka utakmice. Da će možda i Vladan Milojević, ne mogu reći taktizirati, ali pokušati da sakrije karte. Nije bilo dobro protiv Monaka u Kneževini. Sigurno je da Zvezda želi da ispravi sve ono što je tada bilo. Uroše, mnogo hvala. Hvala vam. Čuli ste sportske vesti.